Muško-ženski odnosi. Od svega pomalo. Od svega pomalo. Zašto smo mi tu? To ni ja ne znam. Prekidemo. Gledajte nas u sljedećoj epizodi. Ima mnogo toga da kažemo. Ne, našli smo se da potvrdimo da smo mi na istoj strani. Bravo. Da, ja, nešto tako. Su posvađeni muškarci i žene. Jako, jako. Šta se desilo to? Pa, to će saznati svi koji budu gledali serijal do kraja. Da, meni je, stalno me zovu neke emisije, sad kao fitness, vama tamo, međutim, muško-ženski odnosi. I onda sam počeo da komentarišem to, nešto što je nešto neutralno, i primijetio sam jednu stvar. Da devojke, žene, se dosta često slažu sa nekim stvarima koje ja mislim kao muškarac. Dobro. Da nema teorije da se slože i kao, jao, šta sam ovo rekao u ovoj emisiji? Razapeće me čovječe, ono u centru. Kad vidim komentare, sve žene si u pravu. Žene se slaže. Sve si u pravu i tako dalje. Onda mi je bilo to zanimljivo i onda sam se, da vam budem iskren, malo opustio da pričam o tome. Zato što prirodno postanete psihoterapeut u vašem društvu, znači ne kao Marija koja radi to kao profesija, nego onda vam se obraćaju i vaši nego ti za džabe. Nego ja za džabe sve. Ja sve radim za džabe. Sve radim za džabe. Ovaj, i onda smo Marija i ja krenuli da pričamo. I kad smo krenuli da pričamo, vidjeli smo koliko tu ima mesa. Mnogo. Ima mnogo mesa, mnogo materijala i onda smo odlučili da jedno drugom šaljemo videe koje su iz podcasta, iz emisije i tako dalje i da mi komentarišemo da bi bolje razumeli ja žene, iako je to nemoguće, ali vidjet ćemo. A Marija da bolje, to jest žene da bolje razumiju muškarce. I ako ja to mislim da je vrlo moguće. Ovo zvuči kao da sam ja glas žena, a ti muškarac. Pa kao da je tako, ali vidjet ćeš. To jest vidjet ćete da nije baš tako. Kao, vi ste ovo tražili, a niko nam nije tražio. Da. Kao da, na vaš vi ste zahtjev. Ovo, vi ste ovo tražili, zbog toga snimamo sad. Eto, tako. Da učinimo. Da. Bukvalno ljudima muka više da slušaju. Dokle više. I da. Ali imamo pravila. Pravila. Prvo pravilo. Ne dajemo savjet. Nikako. Mi nismo savjetodavni, mi smo, ja imam svoje mišljenje, on ima svoje mišljenje, svako ima pravo na svoje mišljenje. Drugo pravilo, ne pričamo tačno vama. Znači, kogod sada je preko puta ovog reklama, ne odnosi se to na tebe, molim te. Kogod da si pola, kogod da si orijentacije, ne pričamo tebi, nego pričamo neko naše iskustvo, moje iskustvo, Marija priča iz neke stvari, ipak je to profesija. I nemojte da shvatite ništa subjektivno, mi generalizujemo dosta generalizujemo i ono što ja kažem da se odnosi na žene, ne odnosi se na sve žene. Tako odma, je. Znači ne na sve žene, možda baš ti super sjajne, postoje sjajne žene, većina žena, 99,9% žene su sjajni. Žene, sjajni kako ljudi. Kako je on sad? Ogradio sam se odmah da me ne razapne stvarno. I stvarno tako mislim. Ja jako volim žene, jako volim. Ali, znači, primetio sam da kad god nešto pričamo, ljudi shvate jako subjektivno. Lično i dožive to kao napad. I u komentaru kao stoji, ja ne radim tako. Da. Ja nisam, a on kad je, a onda sam ja. Treće pravilo je da smo jako otvoreni za sugestije, za lične iskustva, za predloge. Ovo je negde više moment povezivanja i razmene mišljenja, tako da slobodno delite mišljenje. Trudit ćemo se, ja kad budem davala svoje mišljenje, ja ću da kažem šta je stav struke, ako je nešto stav struke, dobro. Ako je nešto moj lični stav. Mnogo će se često razlikovati od nekog generalnog stava ili od stava struke. Tako da, disclaimer ili ti napomena, ja ne predstavljam svoju struku u ovim videima. Aha, bravo, super. Da. I ono što smo rekli kao neki cilj ovoga je da mi pomirimo, da ne igramo više mačke i miša. Tako je. Nego da smo mi mnogo potrebni jedni drugima. Nego dve mačke. Nego dve mačke ili dva miša, zavisno kako nađe. Uglavnom, ono da ne mora to da bude toliko nerazumevanja i toliko nesreće i toliko razočarenja i toliko trauma i toliko svega, nego možda bude i malo više komunikacije, razumevanja, to jest pokušaje da razumemo jedni druge. I mislim da je to tabu tema o kojoj se uopšte ne priča. Mm. Uopšte. I svaki put kad me neko pita i kad ja dam neko mišljenje svoje, vidim koliko se tu digne prašina, ja pričam o stvarima kao što su dugovečno, znači dužina života,
zdravlje. Znači, neke jako bitne teme, međutim, ni blizu nije prašina, nego kad kažem ovo ti je iz muške perspektive, mi muškarci ovako vidimo ovu neku temu, a devojke, mislim da ne vide tu neku da. Sliku ili obrnuto. Ja mislim da je naša najveća vrednost ono što sam ti jednom rekla kad smo smislili da ovo radimo, a to je da možemo da se ne slažemo, da, apsolutno. Da imamo drugu perspektivu, a da to ne znači da smo dva suprotna tima. Da je to skroz okej. Okay. Da, skroz da, okay. Da je negdje ovo super stvar da nekako podelimo to, da možemo da imamo i muško-žensku perspektivu drugačiju, a da smo na da. Istoj strani. I još jedna stvar, kad pričamo muškarci i kad pričamo žene, ne mislimo mi samo na pol. Da. Nego mislimo muška i ženska energija. Postoje mnogo muškaraca tačno. Koja je dominantna ženska energija i imaće više ponašanja i percepcije života i svih stvari kao žene. Da. A postoje i žene koje su u muškoj energiji sve češće, moraš se složiti, da. Koje percipiraju stvari kao muškarci. I, i to je zanimljiva stvar. Znači, samo to da podvojite. Kad pričamo o muškarci ili žene, pričamo o muškoj energiji i ženskoj energiji. Više nego o polovi. Da, na što je super. Mi ćemo sad da stičemo videe, ali ćemo sigurno da radimo nekad i odgovore na njihova pitanja. Apsolutno, da. I ono što je jako dobro, da nam vi pošaljete videe za koje mi treba da stičujemo. Pošto ja nisam znao šta je stič pre... Nisam ni ja, nemoj da mi objasniti. Tako je, mjesec dana. Stič je kada pustite video neki i onda... Marije, ja u ovom slučaju komentarišemo na taj video iz našeg nekog iskustva, tako da kažem. Znači, to je stič. Puno ćete čuti. Tako da počnemo. Ajde, mi smo izdvojili neke videe za početak. Mislim da ćemo početi sa likom kog ti voliš, a žene ga ne vole uopšte. Aha, da dignemo malo prašine. Pa da. A to namjerno radimo. Namjerno. Andrew Tate. Kad kažem to ime... To je zlikovac. Odmah izvrćem šovinista. Oči. Žene izvrću oči i tako dalje. Međutim, ono što ja Mariji kažem, čovječe, mislim, ja sam isto tako mislio, čovjek je ocrnjen i tako dalje, ali šta god on izjavi i neko to spakuje u neki reels, to ne da ima smisla, nego baš ima smisla. Da, u nekim videima ima smisla, zato što ja, to je sad moja teorija zavere, da neko njemu radi jako dobar PR. Bra. Odnosno PR koji ga sad čupa iz te loše reputacije. Prosto, njegova loša reputacija je nastala iz malo montaže koja je bila fokusirana samo na šovinizam. Da. Iako nije samo to pričao. Ali ja nisam nikad čuo. Da. To je interesantno. Baš možda zbog tog PR-a. Ali ja nikad nisam, nije došlo do mene deo kontenta njegovih reči koji meni zvuči kao muškarcu, kao da je on šovinista. A ima u velikim, ja sam slušala po cijeloj emisiji. Moguće da ima. Da, nema da. Sad toliko toga, on je da. Više omržen lik zbog generalno nekih stavova. Jel, nija ga nešto ne volim. Dobro. Ali neke snimke koje si mi slao, nešto što on kaže... Da, meni je to... Ima smisla. E, ovo je dobra situacija za prvi video. Ona ne voli lik i delo Andrew Tate-a, a za mene čovjek koji priča o stoicizmu, muškarci... Nemojte da plačete, nemojte, znači idite napred, znajte svoj put, radite, budite vredni, budite disciplinovani. Znači kako radite jednu stvar, tako što radite sve stvari. Napravite nešto, napravite uspeh, izaberite ženu koju ćete da štitite do kraja života, budite hrabri u tome, bacite se u neku ljubav i tako dalje. Meni to zvuči dobro. Ajde vidimo šta kaže. Znači gledamo prvi, jel? Da. Video. Ima ih on više, ali te koje si ti izdvojio, sad si mi malo preslao. Aha, ajde, evo. Ajde. Hoćeš prvo taj? Koji god hoćeš. Dobro, znači... It's very easy to just run around and fuck girls and not love any of them. That doesn't make you a hero. You're a hero if you love someone who you know can break your heart, who might leave. That's bravery. It's hard to do the right thing. All the time. It's hard to be with somebody and sit down and basically admit you fucked it. Nije više go. That's hard. Is to vjerat. Take the opposite. What's the opposite? Ego? No, I'm perfect and I don't do anything wrong and you do everything wrong. But then what does it lead to in the end? I believe in the end it will lead to misery. I think that's where. Okay, prva stvar koju ja žen kao muškarac iz muške percepcije kažem da je ovo meni bio dobar moment gdje sam ja rekao čovječe, nas ohrabruju, mi stalno pričamo muškarci hrabrost. Nama je to čast, hrabrost, to su nam reči koje su nam bitne od malih nogu, koje su nam ono drž se ono vojska, disciplina, hrabrost, čast i tako dalje, odanost, hrabrost. Nama je predstavljena hrabrost kao da smo mi
hrabri ako priđemo devojci, znači da smo tu hrabri, i ako je osvojimo. I dotle ide naša hrabrost. Kad kaže onaj lik... Do osvajanja. Do osvajanja. Jasno. A on ovdje kaže skroz drugo uverenje, znači menja rečenicu uverenja. Jest. Kaže, nije hrabrost ići osvajati devojke i ono koristiti kao seksualni objekat. To nije hrabrost, to što će ortaci da te pohvale, kao i uvijek što je hrabar, prišao je 5 devojka sinoć. A zar nije to bilo kod vas? To je bilo kod nas. To je bilo kod nas. Ali sad, slušajući ovaj video, sam ja bio, čovječe, nama nije predstavljeno kao hrabrost da mi damo srce nekoj osobi i da kaže, e vidi, ti možeš sad najviše na svetu da me povrediš, možda me uništiš, evo ti dugme, klikni ovdje, uništit ćeš me. On priča o ranjivosti. On priča o ranjivosti, da je to hrabrost, da je hrabrost izgraditi vezu s nekom osobom, da je ljubav hrabrost. I samo nama u nekom vaspitanju, dobro, klinci, ili sad kad promenimo rečenicu uverenja, da je hrabrost u stvari ovo, a ne ono što smo mi mislili, mislim da mnogo muškaraca može da... Slažem se, može da promeni dosta percepciju, da, ali vidiš, on sad kad priča o tome, nosi sako, ima bradu, savije, jel? A inače, kada priča o nekim temama kao što su biznis, bogati muškarci, žene, onda ili bez majice, ili... Zato ja mislim da to jeste neki strateški pristup. Ne, apsolutno. Što naravno ne diskredituje ovo, nego... To, ali meni je ovo prelepo. Ovo kad neko pokuša da promeni uverenje muškarca da nisi muško ako ideš i spavaš sa 100 devojaka, nego si muško ako izabereš jednu devojku i probaš da gradiš sve s njom, meni je to ono... Imam jedno pitanje za tebe. Može i dva. Čula sam na tu temu i to u krugovima struke. Uje. Aha. Da je neki novi, pazi sad, zaključak, da muškarac pre ostaje, dobro, kada smo do toga, jel, do hrabrosti, da ostaje na duže staze sa ženom sa kojom mu je lakše nego sa onom koju voli. Uf, da. S kojom mu je lakše nego sa onom koju voli. Na duže staze. Pa ne znam, ja se ne bi složio tako. Ja sam izgleda taj ono stari romantik. Dobro. Jer, znaš šta, ono, da ti je lakše. Ne znam šta ti odgovorim na ovo. Baš mi je misterija. Da, Pitam sve muškarce oko mene. Da, evo, ako ima neki... Zato što ja baš mislim suprotno. Ja sam uvijek bio ono, to ono, mogu da izaberem nekog da mi bude ukrasa, mogu izaberem nekog da je volim. I da gradim ljubav. Da, ali, na primjer, ja sam od muškaraca čula par puta za neke devojke, ne mogu, mnogo mi je naporna. Da. A od žena to nisam čula. Da, zato što je taj muškarac imao traumu devojaka koje su mu tražile previše energije, koje je on skontao da je on uništio svoj cilj, misiju, viziju, zato što su mu uzele puno energije i zato što su ga stresirale i on nije bio on. Dobro. On je izgubio sebe. Muškarac koji ti kaže da hoće lakšu stvar je muškarac koji ti rekao, hoću da zadržim sebe. I to mi je bitnije nego ljubav. Što se zapravo poklapa s ovim. Ako je teško, ne znači da treba da ideš, nego da budeš hrabar da ostaješ tu, jel? Da ostaješ tu, da. Ali opet, najbolja opcija bi bilo da ti osvijestiš pored koga si ti i da na to dodaš ljubav. Jer ljubav se gradi. Zaljubljenost i ljubav su dve stvari koje su totalno odvojene. Ovo je jedno što se gradi, ovo je jedno što ne kontrolišeš. Ma to ćemo pričati. Šta je zaljubljenost? Dobro. Dobro, da psihoza jeste. Mislim da je to. They leave the relationship they have, they think the grass is greener, they get over there and realize it isn't. Try and come back, left, right, boom, misery. Da. A ovo je baš istina, da. To je istina, to je ono što smo shvatili zapravo kroz dugi niz godina rada, da su sada u posljednje vreme ljudi počeli da napuštaju odnose, brakove i veze, da, ne zato što je loše u toj vezi, nego zato što je tamo negde možda bolje. Da. To je klasično, evo sad ja pričam malo sa strane neurologije, ja se malo time bavim, proučavam i tako dalje. To ti je klasična zamka ljudskog mozga koji se zove dopamin. Dopamin, serotonin, oksitocin, to su neurotransmiteri, to jest neurokemikalije koji neuroni u mozgu komuniciraju preko toga. E sad, šta je dopamin? Dopamin je nešto kada osvajaš. Mm-hmm. Znači, nešto, neka nagrada te čeka, tebi se aktivira dopamin da bi ti stigao do toj nagrade. E, u vezi je problem... Znači, ta zavisnost od dopamina nam je... Problem je što mi muškarci smo mnogo vođeni dopaminom. Osvajaj, daj nešto novo i tako dalje. I ti kad osvojiš tvoju devojku i kad si s njom duže vreme, taj dopamin prirodno nestaje. Ona je već tvoja.
Jasno, da, da. A tebi nema izazova. Nema izazova. Ono što tad gradiš su serotonin, oksitocin, pripadnost, ljubav, osjećaj povezanosti i tako dalje. Ali muškarcu, ako nedostaje uvek taj dopamin. Zato ja uvek kažem, muškarci biološki nisu napravljeni za monogamiju. Evo ti priroda kao primjer. Dobro. Ne, vidi, znači muškarac treba da bude u monogamiji. Znači, slažem se, to je iznova odluka, svesna odluka da ostajem, da. Da, ali biološki nije to tako. Mi ono što možemo je kao čovjek, kao homo sapiens koji nas razlikuje od životinje, da odlučimo. Da kažemo, postoji tako moral, postoji religija, postoji vrednosti, postoji odluka, postoji kočnice i tako dalje, ali da vi očekujete da vaš muškarac neće nikad poželeti nijednu devojku na ovom svetu zato što on voli vas, odabroje vas i tako dalje. Dobro, to je iluzorno. To je iluzorno, ali ja mislim da... Ali to je iluzorno i za žene. Da, jeste, apsolutno. I žene isto. Nego žene, čini mi se da se manje priča o tome kod žena. I žene dosta često imaju tendenciju da pomisle na drugog muškarca, da ga požele. Ali i žene dosta varaju. Isto. Sad si najbala. Pa dobro. Sad si najbala. Da. Samo što su žene mnogo spretnije u tom. A znaš šta ja uvek kažem? Ja već kad si najbala, sad ću ja da najebim. Da. Ja uvek kažem... Ja ne varam. Da. Ne varam ni ja. Ne varam ni ja. Nisam imao nešto puno veza da... Sad pa, 10 da. Godina veze, tačno. Iskustva, da bi ja sad ono sebe ocenio kakav sam, tako do da sad. Sam skroz objektivan. Do Ajde. Sada. E, baš. Da. To je sve što možemo kažem. Da. I da budemo realni objektivni. Ono što sam uvek govorio je muškarci i žene da drugačije valiju. Da, apsolutno. To je istina. I uvek sam govorio ovako, prvo da počnemo od muškarca. Muškarcima percepcija seksa i shvatanje seksa, seksualnog odnosa, je jako jednostavna. I jako je primitivna, i jako je biološka. I to je, ja uvek kažem, sad ono, naravno, postoji seksualna odnos koji je ljubavni i tako dalje. Sad govorimo o onim one night stand i tako dalje. Dobro. Znači ja uvek to poredim. Ja sam ono radio kao personalni trener u teretani. Dođe nova neka sprava ili traka za trčanje. Ti istrčiš 10 minuta, preznojiš se, kažeš čovječ, što je dobro, traka za trčanje, video, i odeš kući. Ekvivalent našeg seksualna Gotov odnosa. Si. Gotov sam, Gotov. Znam. A žena... Izgubit će kukicu. Izgubit će kuću. Izgubit će kukicu zbog ovog, nisam više. A devojci uvek treba... emocije i seksualni odnos su jako povezani. Jesu, da. I devojka kad prevari, znači to je... A to je isto zbog biologije. Ali devojka u ženskoj energiji, odmah sad, pošto će, već ja vidim komentare, da, nije jesne, tako, ne. Devojka u ženskoj energiji, potrebna je emocija i da bi ona imala seksualni odnos. Ta emocija, za emociju treba vreme. A vreme je dopisivanje, davanje šanse, davanje pažnje. Bliskost, tako. Da. Nama nije to potrebno. Znači, nama za seksualni odnos... Naravno, poželjno da imamo emociju, to je veza, to je brak i tako dalje. Tad je mnogo poželjno. Ja jako mi to treba. Međutim, mi imamo skroz i podvojeno. Znači, seks može da bude sa emocijom, a može da bude skroz bez emocije. Znači, bukvalno je ekvivalent treninga. I zbog toga, kad prevari muškarac, ja kažem, brat, pogrešno si teretani istrenirao. A devojka kad prevari... Naš drugačiji je to. A pazi, skoro sam u onoj igri što sam spominjala, je jedan muškarac odgovorio na pitanje koja je za muškarca razlika između seksa i ljubavi. I, na primjer, njegov odgovor mi je bio jako fascinantan, dugo nisam čula takav odgovor. On je rekao, pa vrlo jednostavna, kada sam sa devojkom zbog seksa, to je jedna stvar, kada sam sa devojkom zbog seksa, onda imamo i seksa i znam šta ću da radim s njom posle toga. Tako je. Kaže, to mi je to. Znači, to u ove varijante imam seks, samo što ovde mi se ne radi ništa nakon toga, a ovde mi se radi. A to ti je, test za sve muškarce, bukvalno, znači, kako doživite orgazam, prva misao, ako vam je, joj, baš bi volio da ovde ovika ostane još malo tu. Da pričamo, da je pitam. To onda ide ka vezi, i ima emocija neka. Ako vam je prva misao, joj, daj da zove taksi, da što pre ode. Mm. I tako, to je test.
Slažem se. To je bukvalno 10. Boga mi smo... gotovi smo. Boga mi smo report gotovi. This channel. Da, report this challenge na blog. Žu. Ajmo sljedeći. Da, ne znam da smo... Ne znam da smo preživjeli ovo. Čekaj, ne znam da smo preživjeli ovo. Šta ćemo? Ti si, uzmi slobodno tvoj, pripremila. Ajmo malo ovo sad blaže. Blaže? Hoćeš ovo? High earning women are the devil. They're more likely to leave compared to a woman who's financially dependent on a man. So those things I'm not saying are not true. Here's the part of the puzzle they miss. A lot of men, what they do is they take their foot off the pedal when they're with a high earning woman. If yes, because yes, she's yes, earning, yes. You are now not investing in her. But that same man would go to another broke woman and give her the world. Then she's getting a low end of the deal. Like usually women still take majority of domestic chores, absolutely. Especially when it comes to children. Yes, she's going to have a dual marriage. The woman that's a good woman who's earning and doing her own things and looking after you, she doesn't ask, but doesn't mean she doesn't deserve. But if you maintain your masculinity and you maintain the same level of treatment you would give her if she was broke, rather than relying on her income, you can maintain that relationship really well. But men treat women who earn better as men. They treat them like men. Treat a woman like a man, she sees you like a girl. She will no longer be sexually interested in you. Vodi je tamo vamo, a ova žena koja je uspešna već i tako dalje, ona nam je kao partner. I šta sad je mom partneru da ga... Pazi, mazi. To je taj zato što muškarac onda sa ovom prvom varijantom sa devojkom koji treba pomoć, osjeća... Svoju ulogu. Osjeća svoju ulogu, on joj to daje, ali to može da uradi sa ženom koja ima. Može i mora i treba i to je najbolja kombinacija. Da. I ovo je baš dobar video da vide da muškarci najviše greše. Da, jeste. Da nekako naprave razliku ako ona ima, ako je stvorila, gde ću ja tu da se guram? Da. Ili ona već ima sve. To je iz te biološke potrebe muškarca da on nešto priušti, da on nešto... da spase neku... Znaš, nama su sve bajke bile spasi princezu koja je jadna, koja je tamo uspavana, u zarobljeništvu, pa je ti sad vadi iz neke lanaca. I onda je vjerovatno se formiralo to neko uverenje da mi nekog moramo da spasimo. Kako ćemo mi da spasimo ženu koja nije zarobljena, nije u dvorcu, nekom plače tamo svaki dan, nego je ono, jaše svog konja, ide svojim biznisom, ono, ima svoj tamo neki stvari koje nju zanimaju. I onda smo mi tu često zbunjeni biološki. Šta mi treba sad to da radimo? Da li treba da te potapšem po ramenu? Da. Da li treba da te zagneš? Znaš, ono, ne znam to. Tako da... A baš je simptomatično jer sam primetila da kod žena koje su na nekim nivoima uspešne, što god da za nekoga znači uspeh, ali ajde, negde nezavisne, samostalne i tako dalje, da muškarci oko njih vremenom se osjećaju nedovoljno. Aha. Da. Da to često postane taj moment da on osjeća da on šta god da uradi je nedovoljno. A muškarac ne voli osjećaj bez svrhe. Šta sam ti ja ovdje? Da. Ali mislim da je obostrana tačka. Znaš šta je tu problem? Problem je što muškarac kada dobije tu ženu svog života, on je mnogo će češće muškarac da... podsvjesno izbriše sve ostalo što ga čini da se okrene toj ženi, nego što će to žena da uradi. Žena će skoro uvek zadržati svoj svet. A mi ćemo da se okrenemo kao da nam je predmet... Joj, ne slažem se. Ne slažeš se? Ne. Da. Ne slažem se. Mnogo žena izgubi sebe u tome. Baš i mislim da je najbolji pokazatelj toga nakon razvoda. Da. Mnogo češće su žene te koje, kako kažu, imaju glow up. Procvete i odjednom se vrate aktivnostima. Muškarci to ne rade. Muškarci nemaju momena da ne trenira jer se zaljubio. Žene to rade. Da. Žene zapostavljaju neke stvari. Žene se manje viđaju s drugaricama. Ima i muškaraca, ali nekako žene imaju... Ne slažem, ja gledam sad po sebi, o svoje mišljenje. Ja sam uvek, znači, mnogo bolje radio stvari za sebe kad sam single, kad sam solo. Stvarno? Imam 100% energije za sebe. Pa joj sad si zaljubljen, jel treniraš? Pa da, pa treniram, ali manje nego inače. Manje? To, radim, ali manje nego inače. Smišljam vizije, ali manje nego inače. Pa dobro, zato što si negde drugde usmeren. Negde sam drugde. Ja sam single ubica. Da. Sad sam, može i ne mora. Hoćeš da radiš? Pa može i ne mora, ide mi se i s devojkom. Hoćeš da treniraš? Jel se tebi trenira? Pa ne baš, a nećemo onda. Aha.
jasno, na duge staze, je žena nekako, to jest žene imaju tendenciju da zapostavljaju sebe, svoje potrebe. Kapiram, viš da, tu se malo ne slažemo. I to je ono što ćemo, jednom ćemo da obradimo film Barbie. To je jako zanimljiva psihologija. I baš je tu, ovo sad to što sam teo da ti pričam, baš ona kad mu kaže, ono, budi ti, ono, previše se okrenuo prema meni. To svaki muškarac radi. Ja sam bio u fazonu, u čoveče. Svaki to muškarac radi. Ali i žene, to nam je zajedničko onda. Da. Zapravo ovdje je stvar da je to zajednička stvar. Kada su oboje podjednako ili podjednako zaljubljeni. Da. Da. I žene to rade nekako. Mislim, ja znam po sebi, ja sam to umjela da radim. Odjedno mi se ništa ne radi, osim da budem s njim. Aha. Uradim ja. Jer da. Imam ja svoj posao, imam ono sve, ali samo da završim pa da ga vidim. Da. To je dosta velika zamka. Mm-hmm. To je dosta velika zamka i mislim da dosta veza propada. Tako je. Zato što muškarac izgubi sebe, izgubi svoju ambiciju i cilj, a to je nešto što nas definiše. I to je nešto što nama definiše sreću pored ljubavi. I sad si ti napravio trade-off, znači imaš ljubav koju neguješ, koju paziš, koju maziš i tako dalje, međutim, izgubio si svrhu svoju kao muškarac. Prvo, ta osoba će drugačije te gleda. Tako je. Drugo, ti ćeš sam sebe drugačije gledaš. I tu onda krene ono, onda prebacivanje... Krivice. I ja sad tebe krivim zato što ja nisam uspješan kao što sam bio prošle godine. Zato što sam tebi dao svu energiju. Mm-hmm. Ne zarađujem toliko, nemam tolike ambicije, nisam više toliko poštovan društvu, nisam više ovo, nisam... Sve što meni kao muškarcu bitno. Zašto? Zašto imam samo ograničeni broj energije. Imam, recimo, nekih jedinica 100. Dobro. Ja ako tebi dam 50, meni je ostalo 50 za prijatelje, za moj biznis, za sebe, za moje vreme, za tako dalje. Za porodicu. Za... Tako, za porodicu. Ja ne raspolažem više sa 100. Kao ni žena. Kao nekad. Da. Kao ni žena. Da. Ali mislim da mnogo više muškarci onda krive ženu za njihov neuspeh. Tako je, da. Slažem se. Mislim da nam je to zajednička zapravo tačka, a iz moje perspektive do sada, dok mi nisi ovo rekao, je bila percepcija da žene češće to rade. To je da retko koji muškarac menja te prioritete svoje u danu. Zaljubljeni muškarac menja. Znači, tu se vidi. Da, ja to ali zaljubljeni muškarac je zaljubljen 3 mjeseca. Tako je. I to kaže biologija. Tako to ne je, veze muško-žensko. Da. Znači, to su ono... Maks. 3 mjeseca maks. Pa neki kažu 3, neki kažu 6, neki kažu ne znam, ono 3 nedelje otprilike, ali nešto što se dešava, to je traje. I to je ono što je najveća zamka, to ja uvijek govorim. Zaljubljenost ti daje da tih 100 poena rasporediš 90 u ženu, mm-hmm. u devojku. Međutim, to nije održivo. Šta to znači? Kad prođe zaljubljenost tako ili je. Kad tebi život kaže druže, nisi zaradio toliko ili nisi se ono pojavio moraš tamo gdje treba, ti moraš da oduzmeš te poene da bi prebacio, da li je zbog egzistencijalnih razloga, da li je zbog nekih razloga da ti bude srećan i tako da. I tad kreće problem. I tad kreće problem kod žena. Mm-hmm. Šta mu je? Nema više toliko pažnje, nema više toliko ljubavi, nema više toliko pokora. Da, promenio si se. Promenio si se, nisam ti više privlačan. Jel imaš drugog? Tako je. Jel... Šta se dešava, jel me voliš? A mi smo u fazonu ono kao, pa ono je bio medeni mjesec. Ovo sam sad ja. To jeste, honeymoon se zove. Ovo sam sad ja. Ja imam toliko, znaš, nemoj da te razočaram, ja sam te osvajao i dao ti 100 mojih novčića, ali nije ostalo ništa za mene. Da, ja uvijek volim da kažem ženama oko mene da prva 3 mjeseca ne računaju kao... finalnu stvar, zato što i jedni i drugi, ne samo žene, drugi, nego radim sa ženama, ali i muškarci nerodan. Isto. Da. Zato što u prva 3 mjeseca imamo snage i kapaciteta da pokazujemo sebe u najboljem sjaju. Da. I onda posle tek toga. Posle polako kreće autentičnost, a to je i nervoze i neke stvari koje se dešavaju u okviru porodica, poslova, vraćanje svojim rutinama. Tako da tek nakon 3 mjeseca može... Da se presek stane. Znaš da Zoran Milivojević, koji je poznat psiholog, kaže da prva 3 mjeseca ne treba da računaš da si u vezi. Da. Da, on kaže to je free trailer. Ni na nebo, ni na zemlji, čardak. Evo, još jedan video za danas. Ajde. Treći sreće. If I'm single, I'll post like picture of myself. It's not for men, it's for me.
I like, oh, really? Yeah. I like my profile to be like, I like to be my profile. You gotta put it on the internet. Why not just keep it in your phone, camera roll and look at it? Yeah, keep it in so your when you post on Instagram, you're like, oh, I'm gonna make, like, I'm gonna get a woman. That's me? Yeah. Yeah. That's the difference. Know, I'm like, honest about it. You know, like, I don't really, I don't even respond to DMs. That's fine, but you still like the attention. Bruh. Really? I mean, we all like the attention, but okay. I don't really do it for men. You do it for the attention from men, which is the problem. No, it's not about that. It's about that. It's about that. Svaka devojka koja postavi sliku na Instagramu, znači, morate da razumete ovako, postoji kontekst. Dobro. Šta to znači? Znači, slika sa plaže. Okej. Okay. Koja je slika sa plaže? Kako je ova sad analiza slika? Da. Jako me zanima, dobro. Znači, ovo bi bukvalno bilo dobro da smo uradili ono neke, ono, neke slike. Da, znači, da, da. Znači, postoje da, slike sa plaže naslonjena sa na palmu u nekoj seksualnoj pozi. Razumeš? A postoji slika s plaže, blame na plaži, razumeš? Ukupa, a jeste, ima. Ukupat ćemo i nazdravo, mislim, to je kontekst sad. E yes. Sad, ono što je problem, što te devojke, a ne znam da li se prepoznajete, nadam se da se ne prepoznajete, ali naslonjen na palmu u seksualnoj pozi, da li je poza onapred, odnazad, sa strane, to sad ima razne ima, slike. Ima, da, da. Ne znam zašto su sve u stvari slike postavljene na Instagramu dosta, se devojka slikaju u seksualnoj pozi. Jako. Nikad to nećete vidjeti kod muškaraca. Kad se muškarac slika u seksualnoj pozi? Ja ne mogu ni da zamislim šta je ne muškarac mogu. U seksualnoj pozi. Pa kao ono, znaš, kao ono na podu, razumeš? Raširio noge na podu ovako. Ili ono, sa strane leži i ovaj, znaš, tako, ne, tako nešto uradio. To bi žeši kada se rofano. Zavisi na što bi to ličilo. Da. A devojke, pa ovo, pa ono, pa ja na tebi, pa ti na meni, ali pa on sa strane. Ali pazi, muškarci pa on imaju svoju vizuru seksualnog. A dobro. To je da su veliki, široki, snažni. Znači vi se slikate tako da vam je biceps veliki, da vi ste osvajači. To aha, je u muškarcu aha. Seksualni moment. Da. Jel? Da. A kod žena je nešto drugo. Zavisi na kom nivou muškarci. Naravno. Da, ali naravno. Ti kromonjonci, tako oni slikaju dominaciju. I misle da je dominacija. Imala sam situaciju da sam sedela u nekom lokalu i sto pored su bila dva momka i jedan je rekao drugom, ajme me slike kako kao pričam na telefon. Da, da, da. U, ali to nezgodno kad neka devojka vidi. I onda on seo i ovako. I onda je raširio da mu se vidi biceps i kao buraz, kao kako izgleda. Kao, okay. Da, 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 da. Ja, da, imamo. Tako da to imamo, je u njegovoj vizuri seksualno. Da, on ima da. Neki poziv, znači on je biznismen. Da, ne gleda u kameru, znači nije mu bitno. Uopšte mu je nije važno. Pre toga uradio ono 10 sklekova da i približio. Da, da i približio. Uje, vidio. Slikaj, slikaj se. Nije loše, Mićko. Znaš, e, znači, taj moment. Da, dobro, imamo svi svoje. Da, da. Ali, evo, ovo je, mislim, po moje mišljenje, velika razlika. Što muškarci ne kriju to, vrlo su otvoreni i neće nikad da poriču neke stvari kao što to rade žene. Zato što će žene biti osuđene za seksualnost, muškarci neće. Dobro, ali vidi gde je nestalo, ali u tom, u tom poricanju, stid, ali u tom poricanju i stidu i svemu se stvorila ceo trend da je to normalno. Slažem se. Jeste, otišlo u drugu krajnost. Mislim, ja otišlo neke slike kod nekih žena koje vidim, stvarno pomislim, ono, bože. Ali slušaj, šta je najzanimljivije? Evo, sa aspekta muškarca. Tebe sve zove, kad vidiš takvu sliku, otvoreni poziv. Yes. Dobio si zeleni karton, druže. Yes. Evo ti ovde, ti uradi si. Ti nećeš tu ženu koja je već se slikala u svim mogućim pozama i, razumeš, teti da je upoznaš dublje ili tako dalje, nego ona te vuče na opciju, mi muškarci imamo dve opcije, opcija A, opcija B. Sviđa nam se, ne sviđa nam se. Opcija A, A1, A2. Jeste, mi imamo onaj između bermudski trougao. Imate bermudski trougao. Između bukalo, da i ne. Da, da, sve. A mi imamo, ako nam se sviđa još, da li ima potencijal, nema potencijal. Ta slika sa plaže u pozi seksualnoj, ta slika, sviđa mi se, ali nema potencijal. Sviđa mi se biologija, nemojte zameriti muškarcima. Znači, izvinite, ali mi smo našu seksualnu orijentaciju formirali u petom osnovnom na pornografiju. Da, da, jeste. I svi muškarci imaju isto šta im se sviđa. Isto. Zna se obline, ovako, onako. Malo se mi tu nešto razlikujemo, ali ni blizu kao žene.
E sad, kad nam se to nešto, da. Pošto su se žene sve napravile u tu pornografiju iz petog osnovnog našeg, sve su se napravile u to, onda se nama to sviđa, međutim sviđa nam se na pornografiju, a ne na ljubavnu romantiku. I onda im ti pustiš poruku, direct message, na tu neku, i onda se meni drugarice kažu, samo me napadu i ovi za neozbiljno. I ovdje ko čekaj, daj da ti vidim profil. Aha. I? I onda bude, ljudi moji, pa naravno čovječ, ona OnlyFans ima na Instagram. I uvek je sama na slikama. Znači, sama uvek, sve se poze videle, sve dobre strane istakla, the best of momenti njenog tela. Ja kažem, čoveče, pa šta ti očekuješ? Pa kao, a žene su pozvane, što? Znaš zašto? Zato što žene su stava, neke žene, kao pa muškarci većinski prate te profile. Kao ako uđeš i vidiš da on prati. Bravo, odlično. Prati zbog, sviđa mi se, nema potencijale. A da, pitanje zbog pornografije. Pitanje za vas. Znači, možete da odlučite ovako, da vas prati mnogo muškaraca, ali da vas smatraju kao seksualni objekat, zašto se vi tako prikazujete? Ili će da vas prati neki broj muškaraca, ali taj neki broj muškaraca je mnogo više da misle da ste osoba, žena, koja treba pažnje, koja treba upoznati, nego seksualni objekat. Tako da vi imate te dve opcije uvek. Da li ćete birati kvantitet ili kvalitet. Mnogo žena se odluči za kvantitet. Mnogo žena. A misle da su kvalitet. A pazi, ima i toga da muškarci generalno, nevezano od ženinog nastupa, umeju da posmatruju ženu kao seksualni objekat. Apsolutno da. Apsolutno da. Ali i ženama je potrebno da su posmatrane kao seksualni objekat da bi oni same sebi bili seksi. To sam baš gledao na nekom podcastu kao muškarac, u braku su je, znaš, i sad su otkrivali jedno i drugo i sad kaže on, čovječe, meni uopšte nije bilo, nisam imao u malom mozgu da ženama je potrebno da se osjećaju seksi, da su seksualni objekat muške pažnje. Zamisli, kažeš obrnuto. Meni je potrebno da ja poziram da budem seksi kao muškarac, razumeš? Kao da budem objekat neki. A viš koliko meseš da neke stvari obrnemo, bukvalno je neprirodno. Da, nama je to van svake pameti. Nama je, ako prikažeš seksualnost, zoveš na to. Ako prikažeš nežnost, zoveš na to. Mi imamo crno beli svet. Mada ja sa dosta drugara sa kojima sam pričala, njima su i dosta privlačne i seksualno žene koje na izgled nisu ni na jedan način vulgarne, niti nemaju tendenciju te žene da nešto seksualno privlače. Da. A njima su, na primjer, žena bez šminke, žena ovako, jako su im privlačne. Ali vrlo verovatno uživo. Uživo, da. To je velika razlika. Aha. Zato što mi uživo možemo da osjetimo energiju, a to je jaka seksualna energija, znaš ti sve o tome, kad vidiš neko, pipneš neko i tako dalje. A slika nam je slika. A da, jasno. Znaš, slika nam je ono, portofolio. Znači, misliš da dosta žena, šta su rekli u videu, postavlja slike na Instagram radi pažnje? Radi muške seksualne pažnje. A misliš radi pažnje žena takođe? Znaš da ima onaj mit? Ne, nego da žene... Ne, mi to priznajemo. Znači, mi kad postavimo sliku bez majice na plaži sa skupocenom torbom, ako si kremonjonac i sa ne znam ja čim... Onu! Ma da, ono, ovako i to, znači, raširio si se, ovako se slikaš i tako dalje. Znači, to je slika koja kaže ženama hoću da se svidim seksualno. Zato si ti postavljeno. Mi smo skroz okej s tim. I to je velika razlika. A da? Žena postavi sliku gde, da izviniš, se naguzila i preko celog ekrana je to, a ona je iznenađena kad muškarci kažu kao, ja bi s tobom, pa kao, kako si ti takav utisak stekao meni? A jesi primetio da dosta penačica? Da. Dosta žena sa javne scene koje se bave, recimo, muzikom. Ali ne zameram. Zato što to je marketing, seks prodaje. Zašto njima treba kvantitet, marketing, reach, publika, one sad mogu da rade šta god hoće. Zašto su već zaradile pare, nešto su ostvarile, neki svoj cilj, oni treba im kvantitet. Ja. Znači, ako uspešna žena to radi, za nju nema zameranja. Ako to radi devojka koja radi u frizerskom salonu i slika se, onda ona... Da, tako možda razmišljaju sada. Sad ću ja da parafrazim. Pa znam, zato te i pitam. Da. Da bi izbjegli ta pitanja. Ne. Ja znam kako žene razmišljaju. Ovo je ne. Nego, ako žena ima cilj,
Znači, dobre. Žena ima cilj. Ja hoću da ovih skupim 100.000 kromanjonaca koji će tamo da sevoju moje slike, ko zna šta će dobre. Raditi s mojim slikama. Lajkuju. Ali ja ću ti 100.000 da napravim neki program nečega, da prodajem nešto i to će im biti posao od tih kromanjonaca. Ja kažem, izvoli moju ruku, poštovanje, prešla si igricu. Ali, ako nemam cilj, cilj mi je samo da me muškarci lajkuju i priznaju i da me druge žene vide kako sam ja zgodna i kako sam radila na sebi, e onda ti ne pružam ruku. Onda ti kažem, evo, znači, ovo su tvoje akcije, a ovo su posljedice. Šta su posljedice? Otežano ćeš naći ozbiljnog muškarca koji će teti da te upozna dublje. Te će da te upoznaju, ali ne na način kao što vi to možda želite. Tako da, to je vrlo jasno. Da, a žene, mislim da imamo i tendenciju da volimo i žensku pažnju. Žene se takmiče međusobno, to je nevjerojatno. I zbog toga je to otišlo van kontrole. Naprimjer, ja, meni više prija komplimenta od žene nego od muškarca. Svakoj ženi. Znači, žene su okrenute ženama, žene prate žene, žene vole se pohvale druge žene i tako dalje, a mi muškarci to ne radimo za muškarce, nego opet radimo žene. Ja sam to primetila po sebi. Znaš kad mi neki muškarac kaže, bože kako si ti lepa, ja kao, hvala ti. A žena kad mi priđe kaže, bože kako si ti lepa, ja, stvarno sam ti lepa. Da, da, da. Totalno mi je drugačiji doživljaj. Drugačiji je. I zbog toga, mislim, znači to je okej, ali mislim da je nekoliko stvari tu ima loših, a to je što se žene konstantno su u podsvesnom takmičenju sa drugim ženama. Nažalost. I sad ova ja se nadam da toga neće biti u nekom trenutku. Vidi, i onda jedna žena kad pokaže malo više kože i onda naravno dobije muške pažnje, ali znate već kakve muške pažnje. Sad sam vam rekao. Da. Dobije kvantitet. Onda ova druga devojka kaže, vidi, ova je dobila sad ne znam koliko pažnje, lajkova, komentara i ovo vidiš, deli se, pa mogu i ja da pokažem još malo kože. I onda ova treća vidi, pa ja mogu da pokažem skroz. I onda i ove dve kažu, ja, pa što se nisam odmah skinula skroz? Da, kao ono, čemu ona razvoja? Instagram nema. Ja ne znam da li će da postoji, gde je kraj. E, o tome pričam. Sad sam to treba kažem. Instagram da nema uvedeno pravila. Mi i muškarci i žene, znači svi bi goli završili. Meni skoro, pre neki dan mi je izašla žene neka devojka koja je model i ona jako dobro izgleda i prelepa je žena. Koja je slikala se, međutim je slika, ona je gola, dobro. Ali preko grudi je kao ono blurovano, da. Jel? I ovdje je blurovano, kao. Mislim, blurovano je da Instagram ne bi skinuo, ali suštinski je gola. Da. To žene, pa, žene imaju jako dobru moć konstrukcije, one to umjetnost prebace. Znači, to nije pornografija, znači, to nije seksualno, to je umetnička fotografija. Znači, ako je fotografija umetnička, onda možeš, izvini, da umjetneš. Aha, da, jasno. Da, onda možeš da umjetneš na post i da ti niko ne zamera. Ako neko se javi... Art. Da, art. Opis da, slike. Da. Body art. Art. Body art. Body art. Znači, to je umetnost tela, to vi ne razumete, vi ste svi... Razumeš? I onda muškarac se lupi... Svi teletina. Neki... Tako je, teletina. Ne daj Bože, onda muškarac lupi vatricu na to. Vidi ga vatricu, jaoj, kakvi su seljak ti muškarci. Seljak ne razume. Seljak na kvadrat. Ju, koji seljak, ono, druže, znaš... To je. Ja već čekam da imamo neki video o vatrici. Znači, bukvalno. Imaćemo video o vatricama muškim. Ne, ja živim za video, to sam ti rekla zimos kad smo pričali, gde ćeš, molim te... Da obećaš sad ovdje da ćeš to uraditi, da ćeš objasniti idealan muški ženski Instagram profil. To je haos. Ali to će biti druga neka epizoda. Ušli smo u psihologiju idealnog muškog profila. Znači, kako muški profil treba da izgleda i ženske percepcije. Znači, kad imaš takav profil, možeš da smuvaš sve. Sve. Znači, garantujem ti. Našao sam formulu. Yes. Marija je sklopila muški profil kako treba da izgleda, ženski profil, a da nađe ljubav ili vezu ili tako dalje. Tako da imate oba sveta ovde. Znači, ja mislim to je kad se subscribe, share, like, pa će biti. Pa će onda biti to. Znači, koliko ovde prođe dobro, mi ćemo nastaviti da snimamo. Iskreno, mi snimamo ovo samo zato što mi pričamo o ovome stalno. Inače pričamo, sad je samo razlika zašto se snimamo. Jeste. I jako je zanimljivo istraživati ljudsku psihu, psihologiju, međusobne odnose. Muškarci su drugačiji ljudi, homo sapiens, od žena. Biologija nam je drugačija,
Mozak nam je drugačiji, zbog toga je drugačije se ponašamo i zbog toga treba jedni od drugima da učimo da smo ovako otvoreni. Ja se nešto ne slažem s njom, ona sa mnom. Ste vi videli negde gde ono, nema problem oko toga. Ja jedva čak komentar. Pa nema problem oko toga. I nadam se da ćete nas malo poštediti u prvoj epizodi od komentara, jer smo baš bili... Zaleteli smo se. Da, malo smo se zaleteli da se ne uhvatimo u onako neke ekstreme od komentara, ali šta je tu, je snimili smo neke ideje. Ne, vez ako bude, Nemanja će da brani u komentarima. Tako je, da, protekcija, ja ću da provedem. To, tako to. A ti ono samo stavlja one smajlije da one plačeš. One pasivno-agresivne. Aha, pasivno-agresivne. Pratim te, stavila sam ti onaj na auto. Znam tačno gde si. Mikice, znam tačno gde si. Rekao si da ćeš da se vratiš kući u 10, a? Imi da reklamiraš vodu. A 10:05, da, imaš jesi, čašu. Da. Sponzori otvoreni smo, nema ovde ništa, ovde možda stašanimo se. Gledajte nas u sledećoj epizodi. Aj, čao.